Dobro veče, evo nas ponovo u Euro Truck Simulatoru 2. Sad ćemo opet malo da vozimo kamion, s tim što sam kupio volan. Volan je Ready to Gaming Wheel Racing Pro. Meni je nepoznata marka, hteo sam da kupim iskreno Thrustmaster T80, međutim nije ga bilo u toj prodavnici, pa sam na kraju uzeo ovaj volan. Za razliku od Thrustmastera dobijete još i ručni menjač i s ovdje ima tri papučice, vjerojatno jedno ono treće kvačilo ili šta li već. Dobro, samo da proverim još jednom podešavanja. Ovaj volan ima krug okretanja 900 stepeni, međutim za potrebe igre Truck Simulatora sam prebacio na 270 stepeni, ima jedan prekidač sa prednje strane s kojim to može suradi da bih povećao jednostavno osjetljivost, jer kada je na 900 stepeni moram previše okrećen da bih skrenuo kamion. Iako na ovom volanu ima i napred sekvencijalni menjač i ima također i ručni menjač, ali za sada, dok se ne naučim malo bolje da vozim, sve je na automatskom što se tiče menjača. I sada ćete vidjeti kako vozim sa volanom. Nisam još mnogo bolji od usta na miša, možda sam čak i gori, uopšte sam nenaviknut na igranje igara na volanu, ali dobro, previčit ću se. Ok, opet vozimo Renault, dakle na dugmiće sam na volanu namestio da ovdje kao okrećem glavu. Evo da, treba da krenemo levo. Evo da damo šmigavac i da polako krenem. Inače, moram da uvežbam i rad nogu, jer pravo da vam kažem, uopšte nisam naviknut ni na volan, ni na papučice za gas i kočnicu. Samo da vidimo da li nešto ide, sad mi je malo lakše da okrećem glavu levo ili desno. Dobro, prošao je kamion. Inače, vozim Renault. Zaboravio sam da vam žmigovac. Da, vozim Renault, kao što vidite. Prošli put kad sam vozio Renault, nešto je slabo kočio. Sad ne mogu da setim da li je ovo potpuno isti model koji je onaj, ali vidjet ćemo kako će kočiti. Nadam se da neću morati naglo da kočim previše, da ću voziti pažljivije nego što inače vozim. Evo ga semafor. Da, mislim da ovo je malo bolje koče. Za časiju koče. Ok. Moram priznati, ovaj Renault je sasvim ok. Mnogo bolji od onog prošli put. Sviđa mi se ovo ogledalo na sredini što im. Odnosno retrovizor, što stavlja pogled, da tako kažem, reflektuje pogled ispred kamiona. Također, sviđa mi se ovaj pogled sa leve strane, pregledni su retrovizori. Tako da, neiskusno mi lošem vozaču kao što sam ja, to sasvim odgovara. Ops, za malo se sudarim, ali nisam ga ne vidio. Ok, za sada dobro ide. Inače, kao što vidite, lep je dan, ne pada kiša.
nije mrak. Tako da se nadam da neću praviti incidentne situacije. Mada sad još malo lelujam kako vozim. Malo mi je zaista nezgodno na volanu, ali dobro, nadam se da ću se privjeći uskoro. Možda sam još neke trkačke igre ili neke druge simulacije vožnje. Pa da testiram volan i sa drugim igrama. Sjećate se da sam u jednoj od ranijih epizoda testirao open source igru Rigs of Rods ili tako nešto, mislim da se tako zove. Vodio sam onog Fitchu, mogu bih opet da instaliram tu igru i da ponovo vozim Fitch ovaj put sa volanom. Sad se približujemo skretanju, da dam žmigovac na desno. Ne, ovdje ja mislim da bi trebalo da se zaustavio malo da pogledam levo desno. Odnosno, levo čini mi se da ništa ne ide. A mislim da i ne može da ide, ali ima ove strelice za kraj mape. Ok, za sada nije toliko loš. Sada mnogo bolje vozim nego na probama kad sam probao ovaj volan. Ali iskreno, dosta mi je trebalo da se priviknem na volan i uopšte dosta mi je trebalo da, tačnije, nisam odmah provalio da ima ovaj prekidač sa donje strane. I moram priznati da mi je jako bilo nezgodno kada je volan bio podešen na 900 stepeni, ovako je na 270 stepeni i dosta je lakše i uprovjerljivije. Evo, kad je 900 stepeni, zaista mu dosta treba da odreaguje skretanje kada okrene volan. Znači, ovaj Renault mi se sviđa, bolje od onog, pravo da vam kažem, što sam vozio prošli put. Sviđa mi se ovdje što ima na sredini digitalni merač brzine, jer iskreno ne vide se baš dobro ovaj broj, u stvari nisam upalio svetlo, izvinjam se. Evo sad sam upalio svetlo u kabini, da se vidi ova instrument tabla malo bolje. Odnosno ovi Zeigerine instrument table. Opa, nemam baš osjećaj za kočenje, stalno držim papučicu za gas i previše ubrza. Inače, postavio sam na jedan od tastera i cruise control. Sad sam ga aktivirao, tako da ne moram non stop da držim nogu na papučici za gas. Ili što ću morati da držim kočnicu u pripravnosti. Pravo da vam kažem, mnogo mi se više sviđa da vozim danju, lepši je pogled. Znači, noć je baš mračni i klaustrofobično, pogotovo na ovim lokalnim putevima, ovim uzanim lokalnim putevima, gde se ništa ne vidi u mrklome mraku. Kao što vidite, ovdje uopšte nema bandera. Bacio sam pogled na retrovizor i odmah sam skrenuo levo. Opa, preko pune linije prelazi. Sreća pa nema policija ili kamera da me snimi ovdje. E, sam li neki znak ovdje, skretanje za, ne znam nija zašto, ali po GPS-u vidim da treba da vozim pravo. Dobro je, nema drugih vozila ovdje, barom ne sjećam se da sam vidio neko, možda jedno ili dva, ako sam se mimo išao sad jednom ili dva vozila, tako da put je
Uslovi za vožnju su idealni. Tamo vidim one... Ops, ja gledam ptice, umjesto da gledam u put. Tamo sam htio da kažem, vidim neke tamo ptice kako kruže. Pa se pitao da li su orlovi ili kopci, ja sad ovdje ima neko skretanje, vidim po znakovima, malo ću da usporim. Bum. Udario sam u znak. O, dešava se. Ajde malo da usporimo ovdje, vidim ove strelice za skretanje. Malo još trije, op, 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 da me sudarimo sad s ovim, s ovom mešalicom. Ups, ovdje ima nešto ispred, vidimo što se ovdje dešava. Kao da se pokvari ovaj ovdje. Pretičem na što je ovo, sudar ili ovi što se ovdje dešava, bio je neki... Op, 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 op. Policija. Pazim da ne udarim u policiju. Na ambalaži od volana, naravno ne pominjena se uopšte Linux, tako da, ali kao što vidite ja koristim, odnosno sada ne vidite, ali u prethodnoj epizodi ste vidjeli kad sam pokazivao onaj folder gdje se stavlja, ops, što bi recimo izgledao sam prošlo na crveno svetlo. I kažem sam, nisam uopšte ni vidio da je crveno svetlo ovdje. Ajde, sad nema veze, dobro, nisam napravio sudar. Dosta pričam pa ne obraćam pažnju na, baš na znakove, a iskreno nisam ni očekivao ovdje semafor, ali tamo je, su bili neki radovi na putu, pa je onda tamo očigledno bio semafor. No dobro, kao što rekoh, na ambalaži uopšte ne piše da radi pod Linuxom, piše da radi PC, Windows i PlayStation. Ja mislim 3 i 4 sad. Nemojte me držati za reč za PlayStation. U svakom slučaju, ono što mene zanima je da radi u Linuxu. Korisnici koji prate moj kanal duže vremena znaju da sam napravio dosta videa o Linuxu, open source programima, tako da su navikli da radim sve u Linuxu, tako da i ovu igru igram u Linuxu, duše ova igra nije open source, ali radi u Linuxu. Ups! Opet sam ja prošao na crveno, zato sad nisam vidio semafor. Dobro, nema veze, nisam napravio sudar. Evo ga, još jedan semafor. A, i crveno je. Dobro, kao što ste vidjeli, nije bilo sudara, stigao sam do odredišta. Evo sad gdje treba, aha, tamo treba da idem. E, sad ćemo da provamo da se parkiramo, nećemo da preskočimo parkiranje, da ću samo provati da se parkiram. Sad bi trebalo, a to ide lakše, imam volan, sam imam na koju stranu treba se parkiram. Tam. Okej.
tamo u... ono na obeleženo mesto gde bela treba da se parkira, znači samo treba polako da vozim. Dobro, ovaj retrovizor što mi pokazuje napred će da mi pomogne gde tačno treba da stanem. Samo polako. Pozelenole i sad pritisnem slovo T da otkočim prikolicu i to je to. Da vidimo statistiku, eto, dobio sam 236 XP-a i 3300 evra i došao sam do trećeg levela, odlično. Aj, piše da sam excellent vozio. Što jes, stvarno sam, stvarno nisam napravio ni jedan sudar, bilo je par saobraćajnih prekršaja. Oborio sam jedan znak, ali dobro, nisam se prevrnuo. E, sada imamo šta će mi ovdje da stavljamo. Onda ako piše just in time delivery, tu sam trenutno rank 2, ako stavim rank 3 imaću veći procenat za bonuse, ako isporučim robu koju prevozim na vreme, da imaš što fragile cargo. Aha, to je da otključujem da vozim neki lomljivi materijal, high value cargo, long distance, Eco Drive, pa ništa, ajmo da stavimo High Value Cargo, da bismo dobili veći procenat, više novca da bi dobili. Odnosno to ide na ovo. Ok, dobit ću 5% rewardi da... Ok, ništa, to je to, kliknut ću samo na App. Vidio sam imam neki e-mail ovdje, šta da imam. We can help you grow, banka. Povećali su mi kreditni limit na 500.000 evra. Zašli dalje mi piše da imam još jedan mail, jer ja to imam neki mail koji nije pročitan. Nema veze, dobro, su skillovi, ovo je e-banka, da imamo što imamo u banci. Dakle, uzmem 400.000 evra. Šta je ovo, za 5.708 po danu. Moram 400.000 evra da isplatim za 70 dana i kamata je 12%. Marš. 10.000 evra za 35 dana, ne, nećemo da se zadužimo. Progress history, dobro, polako napreda. Ovdje je statistika koliko sam prešao kilometara. A ono što je free roam distance. 2,26% puteva sam prešao. Dobro, ajde da izađemo iz ovoga, da vidim samo traka brjec, ništa ima. Ima dobro, upgrade ne mogu da kupim, ne znam zašto. Možda kad budem imao svoj kamion, onda ću možda moći da kupim. Sačuvat ću poziciju, mislim sad poziciju automatski čuva, ali za svaki slučaj kliknut ću na save. Da, ima quick save, automatski se čuo. I to bi bilo sve za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.